putnička agencija Rock'n'Roller u svakom vašem stanu. Vodi vas na put po Amsterdamu. Gledate ex-sexy dam. Slađana Milošević, potpuno nova pesma. Zove se Amsterdam. Vodi vas na put sad. Uživajte u ambijentima Amsterdama. Voliš Amsterdam, Amsterdam, u tebi budi vatre plan. Jeste zvezde music hola, noći pune rock'n'rolla, show business angažman, vizuelno sanjaš san. Amsterdam, Amsterdam, ti mi dušo patiš san. Amsterdam, jer me voliš tačno znam. Života, sve se oko mene mota. Nećeš dugo biti sam. Doći ću u Amsterdam. Amsterdam, Amsterdam. Želim nešto da ti dam. Grli me, ljubi mene, zvona, zvone. Sad nisam bolje nego one. Amsterdam, želim nešto da ti dam. Grli me, ljubi mene, zvona, zvone. Sad nisam bolje nego one. Ma gde bili na planeti, ja vas pozdravljam, ovo je emisija Slučajni partneri, ja sam Svetlana Đokić. Kada kažem ime Aleksandra Slađana Miloševića, pomislim na kraj 70-ih, na jedan uspeh preko noći, tako je to izgledalo, na ženu fatalne privlačnosti i velikog višestrukog talenta. Pomislim na to da je ona neko ko je zastupljen u svim svetskim enciklopedijama muzičkim, da je zarađivala i bila prijatelj sa mnogim velikim svetskim poznatim muzičkim zvezdama. Ali počele smo od toga kada neko na planeti ne bi znao ko je Aleksandra Slađana Milošević, srpska mega zvezda, šta bi Slađana o tome rekla u nekoliko rečenica. Dobro nam došli. To je zaista pretežak zadatak. Nekoliko rečenica. Ja bih onda to svela, sad ću malo biti apstraktna, ali ja sam samo jedan običan čovjek, ništa drugo, koji se trudi da svakog dana bude što je moguće bolji. Sve ovo drugo što radim zahteva puno vremena i puno objašnjavanja. Čovjek koji možda ima osjećaj za neke suptilnije stvari oko nas, za neke eterične stvari, za abstrakciju i tako. Recimo da sam čovjek koji je obuhvatio i abstrakciju i racionalnost u isto vreme. Višestruko talentovana, ambiciozna i radna, ona čak i svoje detinjstvo, i to od 5. godine je pošla u muzičku školu, pamti upravo po tome koliko je bila posebna i drugačija od druge dece. Moja prva asocijacija je to da sam bila drugčija. Zanimljivo je. Dobro je to što nisam pripremljena ni na koji način za vaše pitanje, tako da odgovaram stvarno off the top of my head, što kažu Amerikanci, direktno iz glave. A zaista, ta činjenica da sam bila drugačija od ostale dece me stalno izdvajala i činila je da ta komunikacija između mene i sredine nije bila uvek baš idealna. Zato što sam ja bila vukovac koji su... Svi znate već kako, koga su svi tretirali na određeni način, misleći da ja sedim kod kuće i bubam, kako se to nekada zvalo. Međutim, ja sam samo razumevala stvari jako brzo i pamtila i nikada skoro nisam ni učila sve dok nije došla gimnazija.
jer nije bilo potrebe. Zapamtila sam to što se tog trenutka govorilo, o čemu se radilo, ali druga deca nisu imala tu sposobnost, tu koncentraciju, možda nije ni nivo inteligencije u pitanju, jednostavno koncentracija moje fokusiranosti je bila takva da sam ja u onom trenutku kad se nešto događa to i shvatala i to apsorbovala. I negde asocijacija na detinjstvo je upravo to da deca koja se u nekom trenutku igraju ili ne znam nešto drugo rade, previđaju određene stvari dok ja ih odmah vidim i uvijek sam negde sa strane i zapažam greške, ali moram da ćutim neki put naravno. Naučila sam se i kompromisu još kao malo dete. Kada pomislite na to kako se muzika dogodila u vašem životu, sa 5 godina ste već počeli da svirate, ispada da je to onako ljubav za ceo život. Šta je bila tada, šta kasnije muzika, s obzirom na vašu polivalentnu darovitost? Pa u tom trenutku je bila zaista moja želja, ne mojih roditelja, da sviram i da pevam, jer sam pokazala talent, kako kažu, onako porodične priče, još kad sam tek progovorila. Ja sam odmah zapažila instrumente, a drugo, moja majka, to često pričam, je već tada otkrila nešto što će naučnici potvrditi nekoliko decenija kasnije, a to je da postoji prenatalna psihologija i ona je vrlo pažljivo, dok je dete još bilo u njenom stomaku, u njenoj utrobi, vodila računa o tome šta radi, šta sluša, kako se ponaša, šta jede i onda je vrlo često prvo puštala muziku i pre svega pevala. Pevala mi je u spavanki još dok sam bila beba unutar njenog tela. I pošto je ona bila muzički obrazovana i bila operetski pevač, onda mi je pevala Beethovena, Mozarta, sve te lepe u spavanki, još kad sam bila nerođena. Znači, verovatno se taj osjećaj za tu suptilnost muzike je odmah razvio i čim sam negde bila sposobna da idem u školu, to je već bilo sa 4 i nešto godine, ja sam poželjela da idem u školu. Mi smo tada jako daleko stanovali od muzičke škole Stanković i to je bio ogroman napor da ja dolazim u školu, ali to smo ipak izdržali. Onda sam, kad sam dovoljno porasla, počela da sviram violinu posle klavira i negde se sva ta druga interesovanja koje sam imala paralelno razvijala zajedno sa muzikom, interesovanjem za muziku, ali negde tek posle tinejdžerskog doba je u stvari došlo do toga da se opredelim za muziku, ali mislim da to je isključivo bio sticaj okolnosti i negde ovaj moj sadašnji život upravo potvrđuje da je muzika jedna faza, da ona nije dominantno interesovanje, jedino interesovanje u mom životu. Jer moj poslednji period je posvećen isključivo pisanju knjiga, proučavanju i učenju nekih drugih nauka, društvenim aktivizmom, potpuno nekim drugim stvarima koje znači nisu muzika i praktično veliki deo mog života protekao je ne baveći se muzikom, mada me uvijek u javnosti vezuju najviše za muziku. Ali kako je došlo do tih okolnosti? Pa jednostavno sam svirajući u jednom klubu, u stvari u klubu Američke ambasade konkretno, sa nekih 16,5 godina, jedne večeri imala susret sa našim muzičarem koji je posebno došao da me čuje, jer je moja baba poznavala njega, on je po imenu Saša Subota, naš čuveni muzičar, i jednostavno je ona želela da on proveri moj talent, pošto je on već bio visoko etabliran muzičar u svetu. I njemu se dopalo kako ja sviram, kako pevam, i onda me jednostavno pozvao. Ja sam već sa 17 godina bila u Sovjetskom savezu, sa njegovom grupom sam bila solista violine i vokalni solista i snimila sam već tada album koji je prodat u preko 1 milion primjeraka u Sovjetskom savezu i moja karijera je tu krenula, ali me u tom trenutku odvojila od ovih drugih interesovanja.
što je možda dobro, možda nije, i pošto su te turneje trajale više meseci, znači 4,5-6 meseci i tako dalje, ja sam bila odvojena i od škole i od nekih drugih aktivnosti, sporta, baleta kojima sam se takođe bavila, i onda je muzika polako postavila sve dominantnija i u jednom trenutku sam ja toliko duboko ušla u bavljenje, profesionalno bavljenje muzikom, počela sam da sviram u orkestru Radio Televizije Beograd, već isto sa 17. ili 16. po nesečnih se toliko pašnog godina. Svirala sam na dosta ploča, RTS-ovih ploča, koje nisu bile samo zabavne, svirala sam i starogradsku muziku i neke klasične kompozicije itd. I onda kako je to sve više dobijalo, uzimalo primat nad ovim mojim drugim aktivnostima, jednostavno sam došla u jedan jako nezgodan trenutak. Jedan trenutak ključne odluke. Ja sam u isto vreme upisala psihologiju, ali sam u isto vreme bila u muzici veoma prisutna i školovala se dalje kod profesora Rajka Dočinovića na violini na Muzičkoj akademiji Beogradskoj. Kao iz grupe posebno talentovanih violinista bilo nas je svega četvoro tada u toj posebnoj grupi. I tu su se neke ključne odluke donosile u ovom životu. Ne znam da li su dobre, još uvijek ne znam da li su dobre. Možda i nisu, mogli se možda nešto drugo, ali sad je besmisleno što o tome razmišljati, jer ja ono što sam propustila sve vreme nadomešćujem tokom života. I takvom ambicioznošću i vrednoćom, mogli ste još u prve mladosti dogoditi hollywoodski san. Međutim, njeni materijali stajali su kod muzičkih urednika u fioci i ona o tome priča anegdotu. To je bilo vreme kada je prvo bilo potrebno postići više uspeha u prodaji single ploča, pa tek onda su vam davali priliku da snimite album. Znači, ako samo dobiti priliku da snimite single je već bilo ogromno i ogromno postignuće, a tek doći do toga da snimate album, to je tek bilo, znači, potpuni uspeh. Ja sam nekoliko godina, možda mislim da 5-6 godina, moja kaseta u to vreme je stajala u fioci muzičkog urednika jedne od dve postojeće kuće, PGP i Jugoton su postojale. I jedna anegdota koja u stvari nije anegdota, ona je bila svakodnevni ritual mog življenja. A to je da pozovem PGP i da pitam da li ima nešto novo. Oni kažu ne, nema ništa novo. Ja kažem, razmatrate još uvijek moju muziku i izdavanje, kako da ne. Onda bih ja recimo dva put nedeljno, otprilike godinama tako, odlazila. I onda bi mi muzički urednik otvorio tu fioku, ovako rekao, evo tu je tvoja kaseta. U redu je, sve je u redu, tu je kaseta, zatvorio fioku i ispratio me do vrata. Ja
Tako to trajalo godinama i ja sam shvatila da se ništa neće dogoditi ako nešto drastično ne preduzmem. To drastično je bilo da ponudim novac za izdavanje i otkup tiraža, zato što su uvijek su postojili neki izgovori, jer ne može zbog ovoga, ne može zbog onoga i tako dalje, da ne ulazimo u te detalje, pošto ih je bezbroj bilo. U stvari, suština je bila u tome da sam ja nudila jednu muziku koja je bila nedopustiva i nedozvoljena u to vreme u našoj zemlji. Ona je bila prozapadnjačka. Mi smo vodili računa da kontrolišemo naciju, da kontrolišemo osjećanje, da kontrolišemo misli, a ja sam propovedala slobodu svojom muzikom, svojom idejom, svojim nastupom i naravno da to nije bilo dopustivo. Međutim, veliki deo je bila i autocenzura. I uopšte kod nas dan danas prisutna u mnogome autocenzura, kod mnogih ljudi u medijima. Jednostavno smatruju da to ne smeju da urade, ali to je posledica tih strahova koje smo nasledili još iz vremena komunizma, koji su zaista bili opravdani, jer još u vreme kad sam ja počela da se bavim ovom muzikom, i dalje su vas saslušavali, i dalje su vas uklanjali, i dalje ste imali velike neprijatnosti. Niste možda išli na Goli otok, nisu vas ubijali, ali su postojale metode da vas potpuno uklone i ućutkaju. Tako da je to bilo dosta opasno vreme i dalje. I posljednji argument koji je državna kuća imala je da oni to ne mogu da izdaju zbog toga što će to biti neisplativo. I što jednostavno takav tiraž ne mogu da opravdaju finansijski, da će on ostati neprodat i da zbog toga, zbog finansijskog gubitka, oni ne smiju da uđu u takav rizik. I onda sam ja rekla, ok, ako je to baš argument, ja ću da učinim sve što treba, znači ja ću otkupiti ceo taj tiraž, što je bilo sumano to, otkupiti toliki broj albuma, potrebno je bilo da zaradite dve godišnje plate otprilike. Neke prosječne dve godišnje plate, jer su to bili ogromni novci. E onda sam otišla na još jednu jako tešku turneju koja je bila izuzetno plaćena, ali izuzetno naporna, pograničnoj teritoriji Sovjetskog saveza, gde se nastupa u zatvorenim gradovima, takozvanim, pošto su se tu nalazila vojna postrojenja. I muzičari koji nastupaju u pograničnim delovima su pod strogom kontrolom. Znači, nisu dozvoljeni izlasci u grad, nisu dozvoljene napuštanje hotela, u hotelskim sobama i u predvorima su uvek njihovi agenti koji su zaduženi da vas čuvaju. Ne možete, recimo, kada dođete u garderobu, ne možete, neki put su prozori bili na drvenim pločama zatvoreni, pa ne možete da gledate kroz prozor. Ja sam jednom napravila skandal, kad smo pričali već o tome, setila sam se skandala u Sevastopolju, koji je vojna luka. Ja sam otvorila te drvene prozore i uletala je u garderobu pa jedno desetak vojnika sa puškama na gotas, jer sam mislila da će nešto strašno se dogoditi. Uopšte, u to vreme je i Sovjetski savez, i Kina, i sve komunističke zemlje su bile izuzetno pod strogom kontrolom režima i mehanizama vlasti. Tako da ja sam tu turneju nekako preživjela. Vratila sam se potpuno bolesna, jer smo putovali neki put i po 48 sati na drvenim klupama, u nekim rashodovanim autobusima, u nekim vozovima koji su bili užasni. I donela sam te pare i jednostavno sam rekla, sada više nemate ni jedan argument. Znate, kad čovjek dođe do tog stanja da je toliko sve varijante i sve mogućnosti isprobao i jednostavno toliko do te mere ostao uporan i dosadan u tome što radi, jednostavno nešto u ovom univerzumu mu dozvoli da to zaista onda i doživi. To je ono kad kažu, uspećete ako nikada ne odustanete. Meni se to zaista dogodilo. Pošto nisam odustala, ja sam i uspela. Cela žene tvoje su ti, pokazuješ se ceo vek, kompleksima to je lek, ja ne znam šta ti znače žene te, kad ima se, ima se. Kaži mi šta ti nude, žele u tebi bude, šta ti znače si. Thank you.
kao sasvim mlada devojka igrala je, svirala i pevala u alternativnim pozorišnim trupama i napravila brojne happeninge. Kasnije, kada njena karijera krenula vrtoglavo, posle prvog singla 1977. godine, to je bio singl Au, Au, njena karijera je počela naglo da raste i počela da biva obožavana od strane jednog dela publike, a opet njena provokativna pojava pretila je malograđanima i tom nekakvom i tada postojećem lažnom moralu. Drugi su je, drugi deo publike je odbacivao. Tek pitala sam je po čemu se seća doba svoje prve popularnosti. Tu ploču je takođe pratilo nekoliko nezadovoljstava, recimo, opet zbog tog našeg strogog sistema. Ja nisam bila čak ni prisutna prilikom snimanja sopstvene kompozicije. Mi su smatrali da je nebitno da kompozitor aranžira ko autor teksta takođe, bude prisutan. Jednostavno su to izveli bez mene. To je nečuveno, mislim, to stvarno ne može da se shvati da vašu kompoziciju neko izvede, a da vas ne konsultuje. Ali to je tako bilo, ja nisam bila sasvim zadovoljna kako je to izvedeno, ali eto, konačno je izašao taj singl i prve reakcije su bile slične onima koje sam doživjela kada sam nastupala u Sovjetskom savezu ili kada sam nastupala po našoj zemlji. Bilo je dosta nastupa, znate, u to vreme je bilo dovoljno da neka devojka poput mene izađe na scenu pred više stotine ili hiljada ljudi, kako kad. Ja sam već nastupila pred više stotina, a u Sovjetskom savezu pred 100.000 i više ljudi. I da vi izazovete automatsku pažnju. Znači, taj deo uopšte nije bio za mene neobičan. Ja sam to već znala, osjećala i imala dosta raznih nastupa pre toga. Ali zanimljivo je bilo to drugo što ste pitali, a to je kako je sredina reagovala. Sredina reaguje veoma neobično na uspeh. Znate, oni kojima je jako smetalo to što ja svakog dana sviram violinu i što vežbam i što im to smeta, jer to bučno i ne znam šta, i komšilu kod nekoliko zgrada oko nas je se žalio, tog trenutka vam se svi smeškaju, tog trenutka da svi tapšu, tog trenutka su svi ponizni, maltene, odjedno postavite svačiji omiljeni lik i sve se to u tom trenutku drastično menja i za mene je to bilo krajnje onako neobično jer ja sam bila ista i ostala sam ista, tako sam bila pre i posle i sada. Tako da jednostavno sam tad počela da saznajem još neke strane ljudske prirode i videla sam koliko čovjek u stvari nije u saglasju sa samim sobom, koliko je on u stvari nesiguran, neispitan, nema dovoljno uvida u samog sebe, nema dovoljno introspekcije, očigledno kada on na tako površne stvari pada na takav način, ali ja sam se trudila da tom slabošću ljudske prirode ne manipulišem na ružan način sve do današnjeg dana, možda zato i opstajem jer sam se trudila da koliko god mogu uvijek učinim dobro. Faze u fazu. I to samo onaj koji odlučuje da traje uvek i za uvek može toliko da radi, da ne kažem na sebi, ali na tome, na svim svojim umećima. Vi se bavite i PR-om, predajete, držite koncerte, pišete knjige. Paulo Coelho, jedan od najvećih pisaca današnjice, govori potpuno onako o svojim impresijama o vama, fantastično. Znači imate pažnju i poznanstvo svetski poznatih i svetski uspešnih ljudi. Koliko vas je koštalo to da budete toliko uspešni? Čime ste platili svoj uspeh? I da li ste uopšte nečim platili? Uspeh je nagrada. Uspeh je nagrada. U životu se sve inače plaća, ali sam uspeh je nagrada. A sve ovo drugo su napori koji su normalni ako želite uopšte da život iskoristite. Negde ja sam, dobro, i tako sam verovatno i vaspitan od samog detinjstva shvatila da treba raditi da bi nešto stvorili, jel, to je logičan. Naučili smo još kad smo bili u školi zašto čovek razvije svojih 10 prstiju da bi mogao da radi i da bi na takav način mogao da stvara i da napreduje, da se razvije, da razvije civilizaciju uopšte.
Tako da sam ja negde sve to što je taj deo rada koji prethodi uspehu shvatila kao nešto što je prirodno, ne kao neki naročit napor. Napor je ono, onaj drugi deo kojom smo malo prepričali, to je kako ljudi reaguju, na koji način reaguju na to što vi radite i na tu vašu želju da budete što bolji i da se takmičite sa samim sobom svakodnevno, jer nisu svi takvi i u redu je da nisu svi takvi, svi treba da budemo drugčiji, to je dobro. Ali koliko ja mogu i koliko sve vreme respektujem različitost drugih, toliko ne doživljavam to isto sa druge strane. I vrlo često sam osuđena, odbačena, osporena, bojkotovana, upravo zato što hoću nešto drugčije, nešto što već svi znamo o meni. Ja? Samo treba, kad bi krenuli da nabrajamo pojedinačne primere, ne znam gde bi stali, koliko je bilo takve situacije. Ste izašli iz svega toga da sredini obisli da ste imate pravo da budete drugačiji. Mnogo ste gorkih pilova popili. Od strane samih ljudi na estradi do establishmenta nekog javnog miljeja, nekih ljudi koji su smatrali za shodno da treba da komentarišu i to kako izgledate i to kako muziku pravite. I to je često zvučalo na nivou uvrede. Da, vrlo često. To je jedan aspekt, dobro ste objasnili, postoje dve dimenzije. Jedna je ona nevidljiva, da je društvo kontroliše šta može, a šta ne može, šta je prihvatljivo, šta nije. I gde u trenutku ako predaleko odete, to jednostavno odbaci, ne asimiluje više. A drugo je taj profesionalni jasnarski deo koji vas na određeni način prihvata, ali je ovaj deo mnogo važniji, znači ovaj deo u području vaše podobnosti, političke podobnosti, društvene podobnosti, taj deo je u stvari ključan, jer on odlučuje šta će se događati na ovom drugom kraju. I ja sam bila, evo, već poslednjih deseta godina, verovali ili ne, konstantno uklanjana iz medija, zbog različitih drugih želja, ambicija, namera. Jedni nisu voljeli da me vide tu zato što sam im predstavljala konkurenciju, pa su svojim moćnim lobijima sprečavali da se ja vidim u javnosti. Drugima sam smetala iz političkih razloga, nisu se slagali sa onim što govorim, pa su jednostavno smatrali da javnost ne treba da sluša i nekoga ko drugčije misli. Pa su me rado uklanjali iz svojih programa i svojih programskih šema. I to i dalje traje. Sada sam u ovom trenutku nešto vidljivija, što ne znači da sutra ponovo neću nestati. I meni je žao što mi nemamo slobodne medije. Žao mi je što novinari koje ja posebno volim, mislim da su ljudi koji puno toga stavljaju na kocku i vrlo često sa njima imam jako dobre kontakte, intimno, u privatnim razgovorima, ali kada to dođe na papir i kada to dođe do urednika, vrlo često se ne završava tako. To jest, ono što smo uradili i ono o čemu smo govorili ne izgleda tako, uklonjeno je dosta sadržaja i sadržaj je skrenut na neku drugu temu, naslov je dao neku drugu dimenziju tome i jednostavno onda ja imam kontrareakciju, onda ja kažem ja više neću da se pojavljujem, ne dajem više intervjue, onda se ja uklonim u neko vreme iz javnosti, na neko vreme i tako mi na toj klackalici svih ovih deseta godina funkcionišemo. Što pre, nikad ne daje se.
što vas je održalo, ko je najviše verovao u vas kada ste počinjali i šta ste to u sebi morali da prizivate i da ponavljate sebi da biste u takvoj situaciji, tako jednoj medijskoj blokadi i nefer igri ipak ostali svoji? Pa ja sam od prvog trenutka u stvari pokazala da ja nisam čovjek kompromisa, malih kompromisa da, ali velikih kompromisa ne. Za razliku od mojih kolega koji su bili spremni da se odreknu od svojih umetničkih opredeljenja, od svog znanja, od svojih praktično svojih poziva. Mislim na poziv koji su dobili voljom Boga, ne mislim na poziv koji su odabrali oni sami u životu. Znači, odrekli su se praktično svojih talenata, što ja smatram zločinom. I ja to jednostavno nisam mogla da uradim jer sam rekla da po cenu potpunog siromaštva koje sam također doživjela, nema razloga da odustajem od sebe. Jednog dana, kao što sam bila uporna na početku, jednog dana ću pobediti i u ovoj bitci. I znam već sam pobedila, ali tek ću pobediti. Tek ću pobediti vremenom. Znate, ako svi ljudi odustanu od moralnosti, od doslednosti, od upornosti, od svih onih kvaliteta koje čoveka treba da čine čovekom, onda civilizacija je potpuno propala, onda nas više nema, onda možemo jednostavno da upalimo tu atomsku bombu i da svi odemo. Ali dokle god ima čuvara svih tih osobina, ja se trudim da budem jedan od njih, ne kažem da sam niti pozvana, niti mesija, niti bilo šta slično, ali je moje opredeljenje intimno unutrašnje takvo i jednostavno neću odustati od tih principa jer smatram da su oni vredni borbe i da jednostavno bez ljudi koji nemaju ideale, društvo ne može nigde da krene napred jer ideali su ono što u stvari jeste zadatak svih nas, znači moramo da ih pratimo, ali neko mora i da ih iznosi, da ih donosi. Ako svi odustanemo od toga, pretvorit ćemo se u jednu masu konzumenata koja će se ugušiti u tom sopstvenom materialističkom, kako bih ga nazvala, mulju, moram tu reći da upotrebim, u toj strasti i potrebom za materijalnim ćemo se potpuno ugušiti, ništa neće ostati od ljudske rase i ono zašto je u stvari ona stvorena. Ja stvarno ne vidim da je čovjek stvoren za tako banalne, sitne i male ciljeve. Ja negdje vidim čovjeka u budućnosti koji vrlo brzo treba da počne da plasira tu svoju novu ideju. Vidim kao čovjeka duhovnosti, vidim kao čovjeka koji će se baviti, koji će prevazići sve ovo što se sada dešava oko nas na planeti. Jer to jeste izazov i to je neka mala igra. I biti zvezda i sve to oko zvezda i oko Hollywooda i oko nas koji smo ovdje zvezde na tom nižem nivou. Sve su to male šarene laže, marketinške priče, igre moćnika u kojima mi saučestvujemo. Ja mislim da ćemo vrlo brzo doći do toga, čak se negdje i predvidelo, recimo da će nestati zvezda. Da će zvezda biti ljudi koji su kvalitetni ljudi, koji su ljudi koji su spremni da se žrtvuju za ideale, koji su reprezenti tih ideala. Znači, za sada još uvijek ne shvatamo suštinu iza svega toga, za sad vidimo fasadu i divimo se fasadi. Fasada je lepa i važna je i dobro je imati lepu fasadu, ali mora da postoji sadržaj iza toga. We're far away from being close together. This lonely feeling burns so much inside me. Why aren't we the same? Why is it over? Could anyone hear my lonesome fear? I gave myself in sweet to someone new, so warm and tender.
Specijaliteta Beogradske čaršije jeste prećutati kada neko ode u svet i napravi saradnju sa svetskim poznatim facama, što bi rekli ovog puta muzičarima, onda se to u domaćoj javnosti prećuti. Svaki put kada bi se vraćala iz sveta i posle pogotovo boravka u Americi i dužeg rada u tamošnim studijima, sve sa samim zvezdama ili njihovim prvim saradnicima, svi su se pravili potpuno ludi. Doživjela je totalni medijski bojkot. Naša sredina jednostavno niti prati šta se u svetu događa, niti želi da o tome bilo šta zna jer je samo zadovoljna. Najsmešnije mi je kada me neko pita recimo s kim si sarađivala u životu od poznatih umetnika i onda ja kažem sa Jeff Buckleyem, sa Billy Freedomom, sa Derek Davisom, sa Wester Keenom, sa ne znam sad više sa Alan Darbyem, sa Peter Godwinom, Russell Bellom, sa nekim ljudima koji možda nisu najpoznatiji, ali recimo to su saradnici. Sad ću nabrojati one koje će sigurno znati. Michael Jacksona, Jeff Buckley je zvezda sam za sebe, Guns N' Roses, Cockney Rebel, Don Henley-a, ne znam, Jeff Beck-a, Mark Knopflera, to su ljudi s kojima sam ja sarađivala u svojoj karijeri. Znači, saradnici i kompozitori koji sarađuju sa najvećim zvezdama, sa njima sam pisala muziku, ali kada to ovde pomenem, jednostavno to nikoga ne zanima, kao da to nije ni važno. I to stvara takav jedan paradoks, da to je neverovatno, zato što šta mi ovde radimo? Mi kopiramo to što su ti ljudi stvorili. Onda neko naš ode i stvara originalnu, autentičnu muziku upravo sa tim ljudima. Čak sam neki od njih podučavala, recimo Jeff Buckley sam učila nekim jazz harmonijama koje sam ja učila na Berkeleyu ili Wester Keena kome sam Fuzzle Guns N' Roses radio, više nije u međuživima, zato kažem u prošlosti, koga sam naučila gomile nekih novih akorada, nekih novih harmonskih promjena koje on iskoristio na sljedećem albumu Roberta Planta iz Led Zeppelina, koje on iskoristio na Ted Nugent albumu, koje je on koristio za Guns N' Roses dok je pisao sa njima muziku. Znači, i zajedno smo oni pisali neke naše solističke pesme, ali, znate, dođete tako direktno sa tog nekog mesta gde su producenti oko vas, oni koji rade sa Metallicom, sa Madonom, sa nije bitno, moj konkretno advokat i menadžer je bio Bon Jovijev menadžer i advokat, ali to nikoga ne zanima. Znate, tih 7 do 10 godina koliko sam ja provela u Americi su rupa za ovoj ovde javnost i njih to ne interesuje. A to je moj najveći životni uspeh. Najveći životni uspeh i najveće postignuće. Tu sam najviše naučila, tu sam sebe izgradila kao muzičara, kao umetnika i kao stručnjaka u nekim oblastima kao što su marketing, brokering. Upisala sam se na 2 fakulteta, jedan je bio MIT, Muzički institut tehnologije u Hollywoodu, a drugi je bio Santa Monica College, Community College, gde sam studirala biopsihologiju, gde sad nastavljam da radim degree, viši stupanj u toj nauci. Ja sam svašta naučila u toj Americi koja pruža nevjerojatne mogućnosti, zato što ona u muzici jeste sigurno vrh sveta, ne postoji veće znanje i veće saznanje, jer sam sve tu sažela. Priča o djeci za koju se zna. Jedina da je odletela. Oh,
jednog sveta. Ja sam priča milion koje boli život. Ne želim da znam zašto padam na zemlju. Moje baš mi raste čudno cveće, kao da letim snagom, snagom sreće. Bila sam srbijane, nema ko da je beta nosi u silu mašte. Postala ideja i pomisla da se ne vratite u Srbiju i ostanete u Americi? Pa, moja namera nije bila da se vratim. Moja namera je bila da završim album koji sam započela i da sam konačno potpisala ugovor sa kanadskom kompanijom, ne sa američkom, sa kanadskom, koja je imala distribuciju u Americi. Međutim, iz potpuno privatnih razloga ja sam ipak ostala u Srbiji. I sada, sada razmišljam zašto je do toga došlo, ko je učinio to u stvari, kako je došlo do toga, kakva je to igra sudbine da sam ja ipak ostala ovdje. I onda ima sada dosta nekih ljudi koji komentarišu na jedan vrlo čudan način. Evo sad sam imala nastup u Banja Luci sa Đurđevim stupovima i ta grupa umetnika okolo Đurđevih stupova je komentarisala da očigledno da sam morala da odem i da se vratim i da bi iz mene izašlo nešto što je opet autentično srpsko, gde bih ja iznela iz sebe ono što jeste moja bazična energija, moja bazična misao koja je vezana za ovo tlo, za ovu energiju, za ove ljude, za ovu kulturu. Da li ste uspjeli da okrijete sve svoje profesionalne snove? Ne, ne, daleko od toga. Žao mi, ovaj album jeste izašao, koji sam snimila, izašao za Wastelands Unlimited u Engleskoj, izašao je album, možda jedini srpski album koji ikada izašao na zapadnom tržištu, u engleskom tržištu. Možda negde u Španiji ili ne znam gde je neko izdao, ali u Engleskoj i u Americi ne. Ja jesam doživjela bar to. To je bio jedan od mojih snova, ali je drugi san bio da to i plasiram. Međutim, nažalost, to neću imati prilike, jer ipak su uslovi zapadnog poslovanja vrlo strogi. Treba da imate 20 godina da bi diskografska kuća mogla da eksploatiše sledećih 12, to je pravilno. 10-12 godina morate da budete u top fizičkoj formi. Znači, ne govorimo o umetnosti uopšte, možete da budete prosečani umetnik. Naravno, morate da zadovoljite određene kriterijume, to na zapadu ne možete da uspete ako nemate stvarno neke vrhunske kvalitete. Ali morate da imate i taj period eksploatacije koji je minimum 10-12 godina. Malo sam zakasnila. Kako ste uspjeli da sačuvate dobar izgled i mladost? Vi još uvijek imate mladalačku energiju. I pretpostavljam da vam to ljudi uglavnom kažu. Da, ali ja odgovor ne znam. Ne znam, možda zato što nikada nisam odustala od želje da napredujem. Mislim da je to.
Jer ako stalno učite nešto novo, onda vi stalno živite sa tom generacijom koja uči to novo. Vi stalno živite u modernom vremenu, vi ne odustajete, ne gasite svoje ćelije, ne gasite svetlo u glavi, ne gasite mišiće u telu, jednostavno živite trenutak. Ja mislim da to, da to nešto što će, i vidim da sve više ljudi to prihvata i da zbog toga izgledaju, većina ljudi izgleda sada mnogo mlađe nego ranijih, ranijih perioda naših. Tako da, mislim da je to negde ključ, jer ja sebe ne razumem van vremena koje je u ovom trenutku. Ja drugčije ne vidim sebe, ja ne volim čak priče o prošlosti, ne volim. Priča o prošlosti me zamaraju, mislim da su trošenje energije, treba pričati o nečemu što će se desiti. I mislim da smo, da je cela naša zemlja mnogo oštećena upravo time što mnogo pričamo o prošlosti, što se stalno vraćamo i što ne gledamo dovoljno u budućnost i što ne prihvatimo upravo tu tezu, znači gledanje u budućnost, gledanje napred u stvari kao srpsku osobinu. Jer mi mislimo negde da ako prihvatimo, i to je stara boljka, znači ja sam žrtva te boljke, ako prihvatimo nešto što je savremeno, što je, ili što vodi ka budućnosti, ako prihvatimo neku modernost koju nam svet ili sugeriše ili nam prikazuje, da ćemo time izgubiti naše srpsko autentično. To apsolutno ne može da bude tačno. Jer možemo samo taj talent, te divne kvalitete koje mi imamo kao nacija, ja ipak mislim da smo mi posebni, da smo višestrani, na vrlo čudan način smo višestrani odnosno na druge nacije, imamo neke potencijale, neke kapacitete koje su po meni više od drugih ljudi. Ja znam da mnogi ovo ne vole da čuju, ali mislim da je stvarno tako. Kad pojedinačno posmatrate svakog individualno, vidite da je to zaista veliki potencijal u nama. I mislim da to ne koristimo baš zbog toga što odbijamo novinu i što odbacujemo tu tezu o razvoju kroz ono što nam civilizacija trenutno nudi. Jer ako bi negde uključili te svoje potencijale, ali na tom nivou mi bi prešli sve. Prevazišli bi kompletno sve druge društva i druge kulture u mnogim oblastima, ali nešto nam ne dozvoljava da prevazišemo taj svoj strah pred novinom. Godina dugu karijeru bez negativnog publiciteta i skandala, Slađana Milošević ljubomorno je čuvala svoju privatnost. Zato sam i žela da je pitam u vaše i u svoje ime ko danas čini njenu porodicu. Sad je to strašno kad bi neko rekao, znate, umetnici poput mene nemaju privatan život, pa to je vrlo blizu istine. Kada vi imate privatan život, ako vi stalno ili nešto pišete, ili nešto radite, ili nešto snimate, ili se nalazite u komunikaciji s medijima, ili ste na nekom koncertu, ili ste na nekom putovanju, gde je taj vaš privatan život? Ja bih voljela da mi neko objasni taj privatan život. Znate, znamo svi u istoriji koliko primjera ima ljudi koji su potpuno pogubili kontakt sa realnošću, koji su nestali iz ovog sveta, koji nisu mogli da podnesu taj teret, koji ih jednostavno više nema zbog toga. Jer ovaj život ovakav je krajnje dinamičan, krajnje magičan i on potpuno preokrene kriterijume i preokrene ono što život za standardnog, normalnog čoveka čini život. Jednostavno, to više nije taj redosled prioriteta, to više nije ta hijerarhija vrednosti, sve se menja.
I onda vi živite u tom svetu neki put više, neki put manje i uglavnom je većina vašeg vremena posvećena upravo u tom svetu. Ako ste sad, nema ljudi koji su u toj meri prisutni toliko dugo kao ja ipak, u svetu baš tako mnogo. U celom svetu nas nema toliko mnogo, ali ima dosta njih koji po deceniju i po prevedu u toj profesiji i koja ih potpuno apsorbuje. Tu nema apsolutno mogućnosti da se vi tome oduprete. Sad, da li umeđu vremenu uspevate da se u privatnom životu ostvarite? Sve zavisi da ste recimo u Americi ili ste u Srbiji. Ako ste u Americi, za vas će raditi timovi ljudi, vi ćete imati vremena za sebe. Ali ako ste u Srbiji, onda ćete kao ja morati sami da crtate dizajn za svoj album, sami ćete sediti za kompjuterom i dizajnirati postere, sami ćete dizajnirati izlog radnje PGP-a, sami ćete komponovati, pisati muziku i tako dalje. Da ne pričam sad šta već radim sve, režirati svoje spotove, smišljati stilizaciju, dizajnirati svoje kostime i tako dalje. E onda više vi niste ništa drugo nego to što radite. I imate naravno jedan mali segment života koji se zove vaša duboka intima, vaša duboka emotivnost koju delite sa svojim najbližima, što su porodica i možda neki izabranik, ali ja o njima nikada ne govorim u javnosti, zato što smatram da to bar, kad već toliko malo toga intimnog ima, neka bude bar to moje. Šta je sad na vaš najveći životni uspjeh? Ja ne znam, sad ne zvuči kao fraze, ja ih tek očekujem. Ali ja stvarno mislim da ih tek očekujem. Mislim da tek očekujem. Ako budem imala prilike da stvaram muziku kako je u mojoj glavi i kako ja zamišljam, to će biti pravi uspeh. Ja polako idem ka tome. Evo sada sam snimila jednu eksperimentalnu kompoziciju, zove se Mironosice, koja je na tekstu Vladike Nikolaja Velimirovića za Vaskršnji disk koji su Đurđevi stupovi izdali, ali ja sam je napravila potpuno drugčije. Mislim da sam tek zagrebala jednu teritoriju, jednu oblast koja bi mogla da bude neko isto tako plodno tle za rad, a to je neka duhovnost povezana sa modernošću. Znači, muzika koja koristi modernu tehnologiju, koja koristi i lupove i digitalne raznorazne samplove i tako dalje, a koja je negde srpska, tradicionalna i duhovna. Poslednjih godina uz komponovanje muzike, osmišljavanjem happeninga, držanjem predavanja iz oblasti PR-a, odnose sa medijima, Slađana Milošević intenzivno piše. Uskoro očekuje izlazak knjige koja se zove Muška žena. Mnogo toga još želim da probam, da se okušam u mnogim oblastima. Želim da izdam nekoliko knjiga koje sam već skoro završila i pripremila. Ja mislim da će ovo sledeće koje je vrlo blizu da se realizuje. Ovo su moji posljednji intervjui, posle ovoga se povlačim, opet me neće biti. Jer sam tu knjigu, zove se Muška žena, pisala sam je posljednji godinu i po dana, zato sam bila neprimetna, potpuno zaključena u svojoj sobi, ispred kompjutera, danima i noćima. Na njoj radim 7 godina i ona će biti enciklopedijskog karaktera, govoreći o ženama koje su obeležile istoriju kroz mitologiju, kroz religiju i društveni život, ali u drevnim civilizacijama. I na koji način su naša moderna civilizacija oslanjena na tu prvobitnu svest, na to prvobitno značenje žene. I mislim da će to biti moje najveće životno delo do sada, sigurno. Srećan ti rođendan, žele bube i ptice, i divna je srećan dan, srećan ti rođendan. Srećan ti rođendan, žele bube i ptice,
rođendan. Beležite li nešto kao svoj najveći životni neuspeh? I kako ste izlazili iz neuspeha? Kako ste preživljavali neuspeh? Ja sad u posljednje vreme koristim jednu frazu, čovjek svakodnevno pada pa se stalno podiže. Neki od nas padnu pa se uopšte ne podignu, što je tužno. Ali ne možemo svi da imamo jednaku energiju, zato neki drugi od nas podstiču te druge i pomažu im da se podignu. Ja volim da mislim, ja volim da mislim da neki pomognem nekom da se podigne. Ali ja imam neki unutrašnji, ne znam, ako perpetuum mobile postoji, onda je to verovatno ta životna energija, energija života, ona nikad ne nestaje. A ja nekako dobro filtriram tu energiju koja dolazi iz univerzuma i ja taj život stalno osjećam. Jednostavno, najviše od svega što volim na svetu, volim život. Obožavam ga. Ali do besvesti. I sve što je oko mene obožavam jer je sve deo tog života. Bukvalno uživam u svakom elementu, svakom atomu, svakoj najmanjoj častici, svakoj promeni svetla, ambijenta, prirodi, materiji, svemu, apsolutno. Rođeni brat Slađane Milošević, Goran Milošević, ostaje deo naših uspomena iz mladosti i ostaje ono što je otpevao deo antologije jugoslovenske rock'n'roll muzike. To je bilo vreme 80-ih, generacija 5 i Goran Milošević kao jedan od najpoželjnijih momaka toga doba. Pitala sam je, ona tako radna i vredna, nije li Goran možda pre vremena napustio javnu scenu, iako se posljednjih godina uspešno bavi pisanjem muzike, a sarađuje i na projektima svoje sestre Aleksandre Slađane Milošević. Jednostavno se tako dogodilo, on je
otišao u vojsku, grupa se raspala, onda je krenuo solistički projekat, pa je to zastalo negde, pa je onda on otišao u neke druge vode i tako, jednostavno okolnosti su bile takve, ali on sada tek, vidite, to je interesantno, nikad se ne zna zašto je nešto dobro, recimo, vratit ću se na sebe, možda je to dobro što su me mediji sve ovo vreme ignorisali, nikada ne bih napisala knjigu Muška žena koja je toliko obimna, mislim obimna u smislu intelektualnog angažmana i upliva svega onoga što, energije i svih onih saznanja koje ja imam i prenošenja na papir. Da nije bilo tog bojkota medija, nikada ne bih napisala knjigu, znači to je možda dobro. A s druge strane, takvu knjigu, a s druge strane, Goran možda nikada ne bi počeo ovako dobro da piše muziku, jer ja sam sigurna da će on snimati, ako ne snimaće drugi, a Goran i ja smo već nekoliko kompozicija, pa Zlatne sunce Srbije smo počeli zajedno da pišemo, ja sam dovršavala, ali on ima toliko sada izgrađen taj aspekt muzički, da je to nešto što se možda ne bi razvilo da je on ostao u onom svetu slike, površnosti i tako dalje i toga da neko drugi za njega radi. Znači, on je sada postao jedan fantastičan, kompletan autor, zahvaljujući upravo toj okrenutosti od scene. Spatnje srce uzdila, neka te kureke, neka te kureči, zaplakaću s tobom i ja. Neću naći reći što govore o sreći, to smo zaboravili svi. Istina je tužna, istina me boli, ne ostane me zemlo i ti. Dosta suza, dosta tuge, daj da pevamo svi. Što da tražim neke druge, kad si govorna ti. Dosta suza, dosta tuge, daj da pevamo svi. Što da tražim neke druge, kad si govorna ti. Od 2000. godine Slađana Milošević učestvuje u političkom životu Srbije. Bila je u čuvanoj kampanji Vreme je, kojim su nagoveštene promene, demokratske promene u Srbiji, i kaže da nije član ni jedne političke partije. Društveni aktivizam i politički aktivizam, nezavisni društveni aktivizam, je novina za naše društvo. Znači, mi još uvijek ne prihvatamo da postoje ličnosti koje imaju svoje političke mišljenja i svoje stavove, a da ne pripadaju ni jednoj opciji koja već postoji. A takvih ljudi ima, oni su od uvijek postojali u ovim drugim društvima koje su naprednije u oblasti demokratije, pošto su duže u tradiciji demokratije. Neću sad nabrajati imena, to su poznati umetnici, poznati intelektualci, pisci i tako dalje, koji se osuđuju na taj jedan usamljeni put gde su oni sami nosioci određenih ideja. I negde, pošto nisam čovjek partijske discipline, uopšte nisam čovjek koga može neko da na taj način modeluje, a sebi sam omogućila svojim toliko godina dugim radom ipak tu poziciju da mogu da imam svoj stav u javnosti, jednostavno smatram da je najbolji izbor u stvari za mene bio to da konačno iznesem ta svoje razmišljanja. Jer treba, znate šta, da ne bi upali u onu istu grešku koju smo bili za vreme komunističkog perioda, jedno mišlja, jedno umlja. Nije dobro da to uradimo sad ni u ovoj demokratiji, jer shodno tom stanju uma, stanju duha koje smo doneli iz komunizma, vrlo lako bi moglo da se desi da ga preslikamo i preslikavamo ga već na ovu demokratiju, na tu višestranačnost koja opet nosi tu istu oznaku jednoumlja, to jest te partijske discipline, to jest partijske zatvorenosti i tog prisilnog jednoumlja opet u okviru određenih opcija. Zato smo mi toliko i sukobljeni jedni s drugima, zato što ne shvatamo da to
jedna od opcija, da je to, da svaka partija u stvari treba da ima vrlo sličan program, da on treba da služi progresu tog društva i da su nijanse u pitanju. Znači, ne bi trebalo da postoji oštra ostrašćenost bilo kog tipa i jednostavno bi trebalo da bude što više individualaca u tim partijama, što još uvek nemamo. I zato ja negde pokušavam da možda malo i dam primer kako to može, mada me normalno svi uklanjaju i sve, onog trenutka kad pogrešim, sve me sklone, kad izgovorim dve, tri pogrešne reči, toga je bilo dosta. Ali jednostavno mislim da moramo da se razvijamo u tom pravcu, jer će to biti bolje za nas. A ja bih ipak dala jednu korekciju, ja mislim da se ja prinudno politikom bavim od prvog dana, jer ako niste prihvaćeni u jednom društvu i ako ste vi u stvari iz političkih razloga uklonjeni još 77. godine, i ako do tada niste mogli da izdate svoj album, vi ste znači sve vreme u politici i vi se sve vreme borite protiv političkih stavova. I to sam ja činila na jedan vrlo prikriven način, ali je mnogima bilo jasno da to radim, zato su me često i uklanjali, kao što ste i pomenuli, bilo je to i saslušanja i svega i svačega i kontrole i raznoraznih neprijatnosti, uklanjene iz medija konstantnog, ali negde sam smatrala da opet to neko treba da radi, da mora da radi, ali neću uopšte govoriti o sebi kao nekoj velikoj žrtvi koja je stavila svoj ceo život drugima na uslugu zarad tuđih ciljeva. To jeste moja želja, ja jednostavno nisam mogla drugačije da postojim nego tako kakva sam. Moja želja je bila da budem slobodna. I iz te lične želje da budem slobodna, možda sam i nekom drugom učinila uslugu. A kasnije sam sigurno radila uglavnom za dobrobit drugih. To me now, I wanna smell them while I can. Da vam kažete, da predstavite vašu kuću, pošto je ona učestvovala u snimanju ove emisije. Ovo je moja mala slatka jedna stvorenica koja se zove, kako se zoveš? Prvo, Agnes, još malo pa ću početi da govori, pošto je u svemu, sve deli sa mnom. Prvo, Agnes Mien Drums, ona je jedna rasa retka. Nema je ovdje na našim terenima, to je patuljasti kontinentalni epanjel falen, koji je veoma razmažen i nevaljao i čije ja zahteve sve ispunjavam poslušno. I ona ima 6 godina? Ona ima 6 godina. Koliko je prosjeko živa? Ja bih volila da žive pun vek koji mi je predviđen. Ja sam zato i želela da ovog psa, zato što je po procenama najduži životni vek imaju, od 15 do 17 godina bi trebalo da žive. Ali divno bi bilo da mi živimo zajedno sve vreme, tako Agnes. Koji čini vašu porodicu? Moja majka i moj brat i moj još drugi brat također. Znači moja dva brata, moja majka, moji prijatelji, kojih nema mnogo, oni su posebni i posebno mesto imaju u mom životu. Posebno mesto. I za sada je to. Znate ko živi moju porodicu, svi svakodnevno s kojima dolazim u kontakt, s kojima sarađujem. I to je isto jedan fenomen slave, znate, vi izađete na ulicu i ljudi vam se obraćaju kao da ste član njihove porodice i onda se vi tako osjećate blisko sa svim ljudima, jednostavno nemate više tih ograda. Ja se uvek lepo ispričam i sa buregđijom i sa taksistom i sa doktorom, mi se svi znamo. Guide you all along, how to bring the calm you need. Šta još od svoga života očekuje Aleksandra Slađana Milošević i zašto to Aleksandra Slađana i ko vas je prozvao Slađana i zašto imate, niste žena sa dva imena?
Da, ja sam žena sa... Što budi žena sa dva prezimena. Ja sam žena, da, ja sam žena sa mnogo imena kao i svi mi, samo što se ne vide, znači nije loše imati više imena. Ima nekih naroda, ako znate to, u Severu Afrike, koji svake četiri godine menjaju ime. Ima i takvih običaja. Ali većina zapadnog sveta ima srednje ime, koje nosi po pretku. Tako da moje ime Aleksandra, u stvari moje srednje, to je po babi. Baba se zove Aleksandra, zvala Aleksandra Bulić Todorović i moje ime Aleksandra je moje kršteno ime. Krstila me upravo ta moja baka, Aleksandra. A Slađana je moje svetovno ime, koje me je krstio moj ujak, koji je bio jedan mladi beogradski bon vivant koji je strašno voleo ove modernosti, kome to ime tako zazvučilo u tom trenutku kao ultramoderno, jer sve ovo drugo je bilo toliko dosadno i eksploatisano, a negde Mirjam imala jedan lik, gospođicu Slađanu, u svom romanu i onda je on to zapamtio i gospođica Slađana je nešto što je moralo da bude moje ime i tako da se cela porodica ustuknula kad je on želeo da ja budem Slađana. Očekujem da što duže traje. To bi bilo najidealnije jer bih onda mogla da ostvarim toliko toga što sam zamislila. Očekujem još, pa bar još jedan album, neću da budem, da preterujem, još jedan album. Da pišem druge, muzike dosta još i za druge, to sam sad već počela da radim intenzivno. Očekujem bar još nekoliko knjiga, očekujem da sve moje ideje i rešenja koje nudim društvu budu jednog trenutka realizovane, zato što kad bi mi to politički vrh dozvolio, ja znam da bi mi svi imali itekako koristi od toga i da bi nam bila stvarnost lepša, da bi se slobodnije disali, da bi gledali i slušali i bolju muziku i bolje umetnička dela i da bi bilo mnogo više poštenja i da bi se sve ono što negativno što se razvilo u ovih poslednjih 20 godina negde počelo da se razbija i da bi konačno pod tim predlozima koji su uglavnom odnose na neke vrlo realne praktične zakonske rešenja i institucionalna rešenja i organizacijalne rešenja oblasti kulture, kada bi naša država htela da se pobrine o toj oblasti, mislim da bi nam i ova druga politička i ekonomska stvarnost izgledala mnogo bolja i imali bi mnogo bolju osnovu. Zato što mi o čoveku ne brinemo u svim njegovim aspektima. Znate, negde smo se svedeni na zemlju koja razmišlja isključivo kao čovek politike, u stvari na čoveka koji je čovek politike, nešto malo čovek materije, znači taj ekonomski aspekt nas sve muči jer nismo rešili te osnovne probleme, ali čovek duha, to je negde još uvijek toliko udaljeno od nas, a mislim da smo krenuli pogrešnim redosledom, zašto sam se ja borila za reformu sve vreme i borim se i dalje, jer ako pođemo od toga da promenimo stav, promenimo razmišljanje i viđenje stvarnosti, mi ćemo mnogo lakše doći do rešenja, jer ako udarate glavom sa nekom istom idejom koja ne može da se ostvari, vi onda stalno padate na istom testu. A ako negde promenite tu stvarnost, ja se sećam da sam našim tada vrhunskim političarima posle 2000. godine upravo predložila to. Mi moramo da promenimo neposrednu stvarnost i moramo da napravimo neki konsenzus o tome kako će ta naša nova stvarnost izgledati. E, pošto to nije bila stvar političke odluke i nije donešena takva politička odluka, mi smo ostali u toj nekoj vrlo po meni malignoj atmosferi, umnoj, mentalnoj, duhovnoj, i ona nas nije izvela iz krize u kojoj smo bili zapali pre toga, a moglo je vrlo lako to da se dogodi i moramo i dalje da se borimo i da idemo u tom pravcu, jer
jednostavno bez eksperimenta, bez alternative, bez ljudi koji su drugčiji, napredni, koji imaju viziju stvarnosti i koji predstavljaju drugima tu viziju stvarnosti, mi ne možemo da napredujemo, ćemo stalno stagnirati kao društvo. Sve te pojedince moramo da što više podržimo. A ima ih puno, ima predivnih ljudi, talentovanih ljudi, umnih ljudi koje jednostavno treba pustiti i za njima treba ići, oni treba da budu naši uzori. Ne možemo više u ovom, da tavorimo u ovoj kaljuzi koju smo sad već, toliko je već dosadno da sve žabe poznajemo pojedinačno, sve znamo gde su rođene, šta su radile, s kim su radile i tako dalje. Mi moramo se izdignemo iz toga, to moramo da zaboravimo, politika mora da postane sporedna stvar. Apsolutno sporedna stvar. Naša stvarnost je nešto što se tiče naših života i naših osjećanja, naših razmišljanja i naravno naše egzistencije, ali ovo sve drugo je stvar. Mi smo se pretvorili u zemlju koja se hipnotisala tračem. Mi živimo u nekoj opet paralelnoj realnosti kao ono vreme kad smo živjeli za vreme Miloševića, sad smo opet u nekoj drugoj formi paralelne realnosti gde smo mi hipnotisani svim tim događanjima, tim trvenjima, tim nesuglasicama, tim oponentnim mišljenjima, opozicionim mišljenjima i to nije stvarnost. To je samo segment stvarnosti koji reprezentuje određene nesuglasice u nama, ali mi moramo da izgledimo taj središnji put zdravog čoveka koji razmišlja o sebi, o svojoj budućnosti, o svojim potencijalima, kako će ih ostvariti. A to nije put politike, sigurno. Ne bar ovako. Beli anđele, anđeli spaci strane, da bližnji svoga zavoli. Shazam!